U okviru Međunarodne studentske nedelje koje je u toku u Beogradu, studenti iz 42 zemlje predstavili su svoje nacionalno obeležje kolegama iz svih zemalja. Međunarodna studentska nedelja deo je internacionalne mreže studentskih festivala koji se organizuju širom Evrope u cilju slobodnog kretanja ljudi i ideja. Na improvizovanim štandovima studenti iz celog sveta predstavili su svoju hranu, piće, muziku, nacionalne igre i tradicionalnu odeću. Štandovi zemalja sa svetski poznatom kuhinjom brzo su ostali prazni, pošto poslasticama i vinima iz Španije i Italije studenti nisu mogli da odole. Turski studenti izložili su dobro poznate nacionalne specijalitete, ratluk i leblebije, dok su se Makedonci pohvalili svojom rakijom i vinom. Pored toga, studenti su iskoristili priliku da pokažu i prirodne lepote svojih zemalja i svoje kolege pozovu u goste. Ja sam želeo da pokažem koliko je Indonezija lepa zemlja. Kada se pomene Indonezija, ljudi uglavnom pomisle samo na Bali, ali Indonezija čini i mnoga druga lepa ostrva. Mislim da je ovo odlična ideja, pokazati i upoznati se sa kulturama drugih zemalja. Ljudi u Beogradu su veoma ljubazni i druželjubivi, osjećam se kao kod kuće. Veoma volim Beograd. Već sam imala prilike da ga posjetim i stvarno uživam. Rekla bih da su ljudi u Srbiji i Turskoj veoma slični. Volimo da se družimo, da se zabavljamo i rekla bih da smo velikodušni. Mi smo odlučili da predstavimo naš nacionalni hleb i slatkiše iz Uzbekistana. Prvi put sam u Beogradu, ljudi su veoma ljubazni i žele da nam pokažu sve što nas zanima. Svi me pitaju da uporedimo Uzbekistanom i rekao bi da su ljudi veoma slični. Azerbejdžan je poznat po vinima, mislim da se svidelo svima, pošto smo vrlo brzo ostali bez vina. Sviđa mi se muzika u Srbiji, veoma je slična muzici u Azerbejdžanu. Prvi put sam u Beogradu, ali svakako ne i poslednji. Cilj je bio baš to ta neka interkulturna razmena i razmena tih nekih njihovih jednostavno obeležja, da ljudi nauče da prihvataju druge kulture, druge ljude, jednostavno nauče nešto tim drugim zemljama koji su već tu, da se ne bude samo neko puko druženje, već da iz toga uspiju da izvuku nešto najpozitivnije i najbolje moguće. Ideja organizatora je bila da se mladi iz celog sveta upoznaju sa studentima u Srbiji, našim običajima, kulturom i znamenitostima Beograda. Iako je većina prvi put u Beogradu, kažu da su prijatno iznenađeni i da neće propustiti priliku da ga ponovo posete. U početku kada su došli, dosta njih nije znalo uopšte imali nikakve predstave u Beogradu, ili su imali jako loše predstave u Beogradu. Mislili su da su od zemalja regiona mi u nekako najgore situaciji. Međutim, eto, juče smo imali nacionalnu večer u Skadarli, šetali su do sada gradom, videli Kalemegdan i ostale slične znamenitosti Beograda, tako da imaju vrlo lepe utiske i mislim da su jako zadovoljni dosadašnjim boravkom u Beogradu. Uz neizbežno fotografisanje studenti su razmenili brojeve telefona sa željom da se uskoro ponovo vide. Pored zabave, studenti učestvuju i u radionicama u kojima diskutuju o temama važnim ne samo za našu zemlju, već i za Evropu, a organizovana su i predavanja i brojni kulturno-umetnički događaji.